Moja odluka je da idemo na izbore, da idemo u pobedu za budućnost Srbije. I ne zaboravite, dakle, dobar dan. Ponedeljak je, to je divan jedan dan, pogotovo ga osvane ovako ledom okovan. Ali ima ta filozofija koja kaže svakom sekundu, ne svakom danu se treba radovati Božjem i zahvalan vam biti, ja jesam. Eto, u to ime vas pozdravljamo, gospodin Dušan Janić, doktor Dušan Janić. Predsjednik aktivne Srbije, sad već ja tako moram polako, zato što, zašto? Evo, videli ste na samom uvodu ovog našeg današnjeg druženja, premijer. Sada je već praktično ex-premijer, jel? Ili ne, još ne. Još ne. Još ne, ali će uskoro to biti. I tako imaju neke ovako novine koje su, ovako dosta simpatično kažu, Vučiću pada rejting, spasava se izborima i bivši predsjednik i tako dalje, premijer i tako dalje. E, sad dobro, nije već još, nego će tek biti, ali to je po nekom zakonu, tako. Da. Dobrodošli još jednom u emisiju Uz jutarnju kafu. Evo, mi smo već krenuli da pijuckamo. Gde god da ste, dakle, zaista ste svi dobrodošli. I kao da ste tu za ovom stolicom i za ovim ovde prostorom koji je rezervisan za vas. Zato se javite 265-0485 da pričamo, da razmenimo neke ideje o svemu tome, da date vaš komentar i konačno da uđete u tu priču ako vas to zanima. A pretpostavljam da je, ajde da vas sada već konkretno da pitam, koliko je u narodu interesovanje za ove izbore? Pa sigurno da je veliko i bit će sve veće, jer to pretpostavljamo 8. maja, to je najbolje. Opet ponavljamo, zbog onog 9. maja, Dana pobede i Dana Evrope, kako ko slavi, zato što će tog dana biti izbori na lokalu, bit će izbori u Vojvodini i bit će izbori za Narodnu skupštinu, što znači izbori za vladu koja će Srbiju voditi 4 godine, to opet znači do 2020. godine, a to je nekakva evropska agenda. Kaže se, do 2020. treba ispuniti većinu uslova za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Dakle, izuzetno važni izbori. Drugo, ono odmah da pojasnimo. Znači, juče je premijer Vučić saopštio svoju odluku kao predsednik stranke da se ide na izbore i videli smo stranka očigledno ne pati od slabosti zbog pada rejtinga, stvar je obrnuta, osjeća se jakom, to se videlo po reakciji. Drugo, sada predstoji onaj deo posla koji se zove posao u vladi i ja pretpostavljam da će vlada raditi u punom kapacitetu što je duže moguće. Potom se podnosi ostavka skupštini i raspisuju izbori. Po zakonu takav izbori moraju se održe najduže 60 dana posle, najkraće 30 dana, najduže 60 dana posle raspisivanja. Dakle, ja očekujem da, znači, ova vlada bez ikakvog ometanja, a to je i obećao premijer, radi što duže moguće, dakle se izbori raspišu krajem februara, početkom marta, i da se onda ide na izbore. Važnost nije samo za Srpsku naprednu stranku, nego za sve stranke koje su upisane u registru političkih stranaka. Da podsjetim da je novi zakon donet 2010. godine, 2020. ističe ta godina u kojoj one stranke koje nisu parlamentarne brišu se iz registra. Dakle, svi moraju da izađu, bit će to velika politizacija, biće tu puno lista, biće tu puno politike, pa ako hoćete one loše politike. Polako ćemo doći stavku po stavku, danas imamo sat vremena za to, a imate, Boga mi, i vi vašu minutažu. Ako sam dobro shvatio, Nemačka je u pitanju. Dobar dan. Dobar dan, ovdje je gospođa koja se često javi, u stvari ponekad. Eto, ja, moje mišljenje ovako, Vukić nije loš, ali ima i boljih, verujte mi. Vukić nije loše vodio politiku, ali može i bolje. Evo samo primjer ako želite, zato što puno sluša strance, puno, a ni jedan stranac ne može nama želiti dobro, ni jedan. To je sve dokazano da nigde dobro nisu doneli, svim tim malim zemljicama, nigde. Kao drugo,
Nikako ne ulazak u NATO. NATO pakt je NATO sa đavolom. Oni imaju tajne službe koje, recimo, nekada je se zvala, sada ne znam kako se zove, jer oni mijenjaju imena, Gladio. Da li ste čuli ikad za tajnu vojsku u NATO Gladio, koja je nekada u Italiji terorističke napade vršila? Oni su jako, jako zlo, a to je produžena ruka, naravno, Amerike. I zato kažem, Vučiću zamjeram samo što on je borac i sve, ali samo što jako, jako. MMF nam je rekao ono, onaj nam je rekao ono, Sebastian Kurz, ovaj on, ja, pa to je, znate šta, sjediti, a da vam neko drugi zapoveda, pa to je očito, čujte, to se vidi i to mi se apsolutno ne dopada. Evo toliko od mene, je sad zapostavljat pitanje gospodinu, šta on eto o tome misli. Eto, lepo što ste pitali i lepo što ste rekli konkretno šta vi misli. Naravno da imate pravo na sobstveno mišljenje, to pozdravljamo i hvala vam što ste ovako javno to izneli. Ne pitak vas kako je vreme u Nemačkoj, jeste tu još... Onaj mu je, pa dobro, jel sediš ti ili ćemo dovesti... Ne, recite mi samo kako je vreme u Nemačkoj ako ste tu. Jedno da nećemo plaćati... Ne čujete me. Pitao sam samo za vremensku, kako je situacija kod vas? Tako je. Kako je vreme, jel sneg, jel led? Znači, košava duva u Nemačkoj. Hvala vam puno. Dakle, čuli smo, postavili ste konkretno pitanje, shvatili smo poentu vaše diskusije. Imate zamjerki, Bože moj. Ne, pa sigurno da se može bolje, to je jedan od razloga... To kaže i premijer sam. Da, premijer sam kaže, to je jedan od razloga raspisivanja izbora. Očigledno je on u vladu, a to i svi znamo, pravio i morao je, tako su pravila, u dogovoru s koalicionim partnerima. Bilo ih je puno, to znači puno interesa, puno pritisaka. Drugo, nije loše kad se kaže šta vam je ko iz inostranstva rekao, treba da se zna. Dakle, ja nemam nikakvu primetbu na to. Da li se sluša isključivo inostranstvo ili samo jedna strana? Pa verujte, to je jedna od glavnih prigovora Vučiću koje stavljaju sa svih strana. Evo, uzmite New York Times, koji kaže da on ipak još suviše drži veze sa Rusijom. Dakle, svako bi hteo da, eto, da Srbija drži samo jednu stranu, držati sobstvenu stranu, što ja mislim da je Vučić radio i zbog čega mu trebaju izbori još jača vlada, da bi se još čvršće držala strana Srbije. To je jako težak posao i podrazumeva dobre odnose sa svima. Da budem vrlo direktan, evo, ovo je 2016. do 2012. period izmirenja Rusije i Zapada. I to upravo na onom zlu koje su zajedno napravili islamskoj državi. Tako da bi bilo potpuno pogrešno da je Srbija tu podržala samo jednu stranu. Bila bi žrtva u tom, da kaže, trgovini. Dakle, po meni, Srbija, što se tiče unutrašnje politike, treba da ima čvršću vladu po sastavu ljudi, da nastavi sa korekcijama ovaj program koji je rađen, korekcijama u istom pravcu, u pravcu reforme i popravljanja sada i efikasnosti države, ali i standarda života ljudi. I što se tiče spoljne politike, da se malo više okrene regionu, pa onda Evropskoj uniji i ostalima, ali ajde, to je neka agenda za vladu, gospođe, dakle, u pravu dva segmenta, može, hoće se da ovom državom vladaju kvalitetnije vlade. I drugo, u pravu je da Vučić često kaže moj prijatelj. Znate, bolje imati prijatelje nego neprijatelje, bez obzira šta iza toga to znači. Ja mislim da on jako dobro zna da napravi distancu od pritiska i prijateljstva. Ali gospodin to pročitava na svoj način, da ne kažem drugačije, ali pročitava tu vrstu transparentnosti premijera, onoga što radi u stvari, jeste da je protumačila da neko njemu tu diktira nešto i da neko njemu tu nešto naređuje, a on kaže da, evo, i saopšte nečije mišljenje u nekoj određenoj situaciji. A to ne znači da mu je da će se prihvatiti to mišljenje, odnosno ne znači da mu je neko nešto rekao, slušaj, Vučić, moraš to i to. Ma da, pa tako se jednostavno ne razgovara. Je tačno? Tako se jednostavno ne razgovara ni sa mnogo manjim državama i manje samostalnim političarima, a pogotovo ne sa Vučićem.
Nik se tako čak ni Stadić ne razgovarao. To je on rekao, izvinjam. Često kaže, ne može tako neko sa mnom da razgovara. Kako neko je putira tako ne. To je, znate, ja imam dosta međunarodnih kontakata i to znam. Gospodin ima pravo na svoj stav. Naravno. Njoj se čini da je po definiciji NATO zlo. I takvih ima puno u ovoj državi, ali ja sam... Nisu ovo izbori za NATO, jednostavno. Nije ovo tema sad NATO. Ali eto, naš narod voli da vidi kraj priče i da ga zamisli i da onda malo danas se buni. Ali kratko rečeno, ne možete biti izolovani. Srbija je pod Miloševićem bila izolovana i sankcionisana i mi dan danas plaćamo strašno štetu. Iz Nemačke se selimo brzinom svetlosti u Kruševac. Dobar dan. Dobar dan. Kako je u Kruševcu pre svega? Zovem iz Kruševca. Kako je vreme kod vas? Pa sneg je napadao, hladno, kao i svugde. E tako, pa dobro, šta da radimo? Ja sam Mirjana Pavlović iz Kruševca. Htjela sam sve najlepše da kažem za Aleksandra Vučića. Dobro. Jer narod neki ne vide koliko on radi, koliko je on oslabeo, koliko on daje za narod. Previše daje za narod, sebe daje, ali je pošao tim putem i sad ide napred. Ja sam za Aleksandra Vučića i samo napred, uz njega smo svi Kruševljani. Jeste sigurni da su svi Kruševljani? Kako znate? Da. Kako znate, gospođo? Znamo, vidimo, ja sam penzioner. Aha. I pratim i gledam i jednostavno vidi se ko je šta. Hvala vama puno. Ja da vas samo pitam za nešto za pijacu, ne pada mi na pamet, pošto pretpostavljam ste kod kuće, da toga sada i nema, je li tako? Prijatno. I ako ima, onda će deda da krene lagano. Nemojte vi, sedite kod kuće i štrikajte nešto toplo. To rade bake. I bake se mešaju u politiku, koliko vidim. Jel vam to, ajmo sad to, interesantna priča gospođe koja kaže da je baka i koja se jede iz Kruševca i koja ima svoj stav, boga mi čvrst stav, u tome kako ona vidi, kako je naš premijer do sada obavljao svoj posao i dobio premijer, evo ja sam ovdje napisao jedan veliki plus, iz Kruševca. Da, pa znate šta, kako vi kažete baka? Pa kaže. Dobro, baka. Penzioner sa životnim i radnim iskustvom. Mirjana Pavlović se zove. Da, da, gospodin Pavlović. Pazite, to vam je, ako iko se bavi politikom, to vam je najveći deo biračkog tela. M ženskom, M preko 42 godine. Srbija je jedna stara zemlja. Dakle, jasno je da će Vučić iz ogromnog broja glasova dobiti od žena i od penzionera. I se izvinjava, nekada, digresica mala, a ovo ne mogu da ne čačnem, nekada je bilo obrnuto, žene nisu volile Vučića. Sećate se toga? Pa dobro. Po nekim analizama, u svoje vreme. Da, da. Sada izgleda se to promenilo. To je vrlo interesantno, jer žene, majke i, da kažemo, penzioneri, oni u principu isključivo gledaju na ono što se zove ko njima uliva sigurnost. Znači, osjećaj sigurnosti. Dobro. Za njih, za porodicu, pa onda za širu zajednicu. I to je vrlo interesantno, s obzirom na ono da je opozicija dobrim delom svoju kampanju smislila na tome da je Vučić pogrešne mere povukao smanjivanje penzija. Dakle, ovdje se radi o jednom, po meni, ispravnom osjećaju. Verujte, hodam puno i sad kao stranka koja je u alternativi, ali mi nismo ni opozicija. Rastemo, sarađujemo, vrlo smo aktivni, prisutni smo 83 odbora. Imamo isti utisak. Ima mnogo onih koji kritikuju i onda strašne stvari pričaju i onda na kraju kažu, ali mi ćemo da glasamo za Vučića ili doći ćemo. Evo, mi smo imali glavni odbor, to je potpuno nova stranka, ljudi nemaju razloga da plaćaju nikom ceh, nisu bili u korupciji. I oni kažu, bilo bi najbolje kad bi išli s Vučićem. Da li ćemo ići, mi radimo kao da idemo sami, da li ćemo ići, uopšte ne zavisi od nas. Dakle, ja govorim o jednom raspoloženju, pri tome mi smo socijaldemokratska stranka, levičarska stranka,
ali osjeća da bez ovih mera, ovih gorkih mera, jačanja discipline, pa ko ćete i samo discipline, jer ta dimenzija da čovek lično radi je mnogo važna. To je taj lični primer koji do sada političari nisu, mnogi su radili, ali to jednostavno nije davalo rezultate ili se nisu potrudili, a treba se potruditi. Ako imate neku dobru osobinu vi ili neko drugi, treba i javnost da sazna za nju. Dakle, ta filozofija rada ljudima se, pogotovo u nesigurnim vremenima, čini kao jedina, i to je ispravno, garancija da ćemo izaći na bolji, u bolji život. Jer bez rada, a te mi kažem u tom našem sloganu, doće novi dan. Ti možda ga prespavaš, ali ako ga ti prespavaš, samo će tebi biti gore. Dakle, očigledno Vučić je... Ne da nije prespavao, nego je rešio da ove nove dane svima podigne satnicu na rano ustajanje. Čak je rekao nešto, pomenuo neke mangupe, a o tom potom. I sada neverovatnom tehnologijom iz Kruševca se selimo pa u Tešnjar, na Tešnjar, odnosno u Valjevo. Dobar dan. Dobar dan. Je li blizu Tešnjar? Molim, da li je blizu? Tešnjar. Tešnjar. R. Jeste u Valjevu, gde ste? Ne, Pančevo. A Pančevo, pa što mi rekoše Valjevo? Pa Pančevo, brate, ko je rekao Tešnjar? Ja nisam čuo. Šalim se, izvolite. Ne, pa ništa, evo ja bih da pozdravim i vas i vaše gosta. I hteo bih, mislim, Vučiću sve najbolje, mislim, pozitivno, mislim da radi kako valja, tačno da može bolje. Nego, hteo bih samo da se nadovežem na ovu gospođu malo pre što se javila iz Nemačke, odakle se javila. Kaže, nije Vučić najbolji, ima i bolji. Pa nije rekla, a ko je taj što je bolji, mislim. Neka bar kaže, ko je bolji. E, hteo bih nešto samo ako nije problem u vezi onog slučaja u Šapcu, u vezi onog pacijenta i one da, sestre. Da, onog što se dogodilo, nemili događaj. Jeste. Mislim, to je, takva stvar ne bi trebala da se događa, mislim, i to je... Ali, hteo bih samo nešto da kažem. Treba pooštriti situaciju, kazne i šta ja znam, da se to kao ne događa. Pa, kako ćemo da pooštrimo onom, recimo, tamo bombašu koji... recimo opasa bombu oko sebe i eksplodira, kako njega. Mislim da je u pitanju malo obostrana, jel i ti medicinski radnici tamo, mislim da se ne ponašaju baš uvek u skladu sa ljubaznošću. Radi se o duševnom bolesniku, tu neke stvari ne mogu da se primenjuju na način kako se primenjuju prema ljudima koji nisu. Ali slažem se, u takvom svojstvu, ne znam kako da kažem. Recimo iz ličnog i iskustva koje sam ja video i ostalih, recimo, pacijenata koji, recimo, dođe i kaže, kaže, molim vas, sačekajte. Ne kažu, molim vas, sačekajte, nego, sačekajte, ajde, nemoj da se dosadite. Pa nije razlog da nekog ubodete nožem u vrat zbog toga, Ana, prijatelj, razumete? Ne, ja to ne podržavam, da vam kažem, ja to osuđujem, recimo, taj, ali dešava se da su doktori ili medicinsko osoblje ovako ponašaju se malo arogantno. Ne samo oni, svuda se to događa, prijatelju moj, ali ima i onih svetlih trenutaka, priznat ćete da se često dogodi da bude baš obrnuto. Hvala vam puno što ste se javili. Nema na čemu, prijatno. Hvala puno vam. Za Pančevo da ne pitam kako je vreme isto koji je ovde, je li tako? Da, to je 20 km. Pa da. Pa dobro. Doktor Janiću, pričamo, dakle, sada otvoreno tim nekim stavama. Da se vratimo mangupima i u redovima SNS. Dakle, nedvosmisleno premijer, odnosno predsednik stranke, Srpske napredne stranke, je rekao da će prvo ili pre svega da raščisti tu neku, iskoristio reč, mangupariju ili mangupe, koji su, kaže, pričali isto što i ja, a radili nešto potpuno drugo. Kako vi vidite to? Pa... Prvo, to je stvarno pravo predsednika stranke unutrašnje partijskih odnosa, ali iz polja. Gledajući, dolazeći u kontakt sa puno ljudi koji su iz SNS-a, zaista se primećuje da postoji mnogo ljudi koji bi samo da zapravo budu na vlasti,
formalno dive se Vučiću, čak i preteruju time i stvaraju jednu odbojnost u javnosti. Tom jednostranom pričom Vučić, Vučić, kunemo se, a da s tvoga puta ne skrenemo, a u stvari rade sasvim drugačije. I prosto ima nekih lokalnih sredina u kojima su oni naneli toliku štetu SNS-u da jedan od korektiva moraju biti parlamentarni izbori. Jednostavno moraju, za neke sredine, ali u većini lokalnih zajednica, opet, ja govorim možda o 10-20%, ali to ja sad ne bih da se mešam u njihove stvari, oni jako dobro znaju koje su to opštine, nažalost, to su čitave regije. Tako da, evo, uzmite vi Kruševac, na primer, građani misle potpuno pozitivno o Vučiću. Evo, čuli smo. I to na razliku od 500.000. pozitivno o Vučiću u odnosu na one koji misle pozitivno o SNS. Ako uzmete ovaj deo, u Kruševcu i SNS stoji dobro. Ali ako uzmete ovaj deo tamo ka Banji, ka Kraljevu, ne gledaju dobro na SNS. Bog nekih ljudi, bog... Lokalni. I moram da kažem da to nisu, da je tu ima puno ljudi koji su prešli u SNS. Eto, u Kruševcu su sami SNS-ovci besni. Na tu veliku količinu demokrata, Nove Srbije, svega toga što tamo prelazi. I onda tu nastaje jedna velika broj ljudi, svi su došli da imaju neku funkciju, malo koji zna o čemu Vučić govori i radi. I prosto ove izbori su za Vučića prilika zaista da uradi to što je rekao, da pročisti time što će aktivirati na listama, u izbornim štabovima, one u koje veruje, a za ove druge reći, izvinite, malo odmorite se, onako ste se odmarali pa da vidimo gde ste. A i za sve druge stranke. Ovo su izbori kada će se pokazati ko može da preživi, ko ne može. Dobro, Beograd, izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam u programu. Da, vi ste u programu, izvolite. Pa htela sam da pozdravim vas, vas i gospodina Janjića. Da, slušamo vas pomno. Htela bih da pozdravim vas i gospodina Janjića. Hvala vam puno, čujemo vas. Samo i nastavite, mi ćutimo da biste vi pričali. E, dobro. Ove, htela sam da vam kažem u vezi predsednika vlade, gospodina Vučića. Dobro. Pa, ne znam pravo da vam kažem što... Dobro. Ovaj, šta bi ovaj naš narod hteo, kakvog čoveka boljeg od Vučića, stvarno ne razumem. Čovek je došao, što bi stari ljudi rekli, na prazne jasle, na opljačkanu totalno državu. I sad da se preko noći sve to izmeni, to stvarno nema šanse. Bilo ko da nam pomaže, ne može se uraditi. Ovo, ja jesam penzioner i zovem se Novog Beograda, ja jesam za to da se pomogne državi, neka mi se odbije od moje penzije, ali znam da će sutra moja deca, i ne moja, nego naša deca i naši unučići živeti bolje. Ove, kako se zove, nemam ništa loše da kažem za gospodina premijera, nego sve pohvale što postoje najbolje i znam za penzionere sve da će biti za njega, jer je pravi domaćin koji voli svoju državu i svoj narod. Hvala vam puno na javljanju. Hvala vam puno na mišljenju. Prijatno. Hvala puno. Pa to ovako sad izgleda na ovom minimalnom uzorku, ali ajdemo da analiziramo, gospodin Janjiću. Vi ste da to veliki stručnjak. Ovde imamo 1, 2, 3, 4 glasača. Koliko vidim ovde, 75% u ovom trenutku je se izjasnilo nedvosmisleno za gospodina Vučića i jedan plus minus iz Nemačke stiže, a ajmo ona gospođa tamo malo i dalje. Ali nema veze, dakle, ako bismo gledali ovo sada na ovo, u ovom trenutku na jedan presek iz naroda, potpuno slučajni uzorci, odmah da kažemo, niko ovde nije poznan da bi se javio, nego apsolutno, dakle, slučajnosti u pitanju, Božija. Šta kažete za sada? To tako, jel to inače oslikava? Tako je. Jesi tako radite tako analize? Možda je bolno, znate, nekima. Pa ne, ali ajmo... Ne, ja ti kažem, tako je. Doktor Janjiću, vi ste svedok ovde kako ide emisija. Evo, živi svedok iznutra iz laboratorije. Tako je, ako saslušam argumente naših gledalaca, a to govori ljudi u narodu,
Oni u stvari žele da on nastavi reforme, a da se radi bolje. Znači, ne on lično, jer svako ne može se jednostavno ubija, nego da dobije tim koji može bolje da radi. Ali ova zamjerka iz Nemačke nije bila protiv rada gospodina Vučića, nego zbog toga što on kaže da mu neko nešto kaže. Pa onda to nju nešto boli. Ajmo taj glas iz Nemačke do maja možda i dođe ovdje da glasa, verujte, glasat će za Vučića. Pa dobro, to se onda, ali ajde da kažemo stvari. Da se ne smije posto ali, čistih. Ali hoću ja kažem da je meni ovdje važno, i tu nema dileme, ko će biti najubedljiviji pobednik ovih izbora, bit će Vučić. Od stranaka najviše će dobiti SNS i ovi drugi će moći da dobiju, svako će dobiti nešto, ali da dobiju onoliko koliko se predstave da su zaista spremni da ovu državu više ne maltretiraju, nego da se u njoj život popravlja. Dakle, jedan jako težak zadatak za sve druge stranke, a ima ih preko 180, znači moraju sada develo da razmisle kako da odgovore na ovo. Drugo, ja moram kažem, dok sam slušao te sve argumente i pre jučerašnjeg dana, bilo ih je pre, na onoj konferenciji prošle nedelje, da sam to i razumeo, da je Vučić upravo, evo sad već vidimo, prvim danom postigao ono što je hteo. On je hteo jedno jasno izjašnjavanje građana, da li on radi dobro, da li on ima mandat da nastavi reforme i da li on ima mandat da pravi tim za kakav misli kak treba da igra. Sećam da vas podsjetim da on obećao Bayern. I u ovoj emisiji smo 2-3 puta rekao... Evo, Nemačka se smema druga. Jeste, da je bio prinuđen da igra s Borčom. Dakle, napravit će Bayern. Evo trenutak, gospodine Janjiću, ne ljutite se. Kako, idemo u Nemačku, ponovo se vraćamo. I stigli smo. Od gde smo stigli? Odakle zovete? Iz Karlsruhe. Dobar dan, dobrodošli. Alo, Karlsruhe. Karlsruhe, bravo. Kakav je vaš komentar? Kakav je vaš komentar? Pa nije loše, zima, ali gre sunce. To je vremenska situacija. A kakva je ova politička? Politička i ovdje nije nigde dobro, u celom svetu nije dobro. Dobro. Mi malo pričamo ovdje sad danas, eto, ne morate vi o tome, ali ako hoćete par reći o ovoj odluci da budu izbori u Srbiji. Mogu, ja pratim naše programe i našega Vučića, ja bih samo dala predlog, nemoj da glasa niko protiv njega, nego za njega. Jer on čovjek šta uradi, on kaže narodu, da u javnosti to i to sam uradio, to i to ću da uradim. Mm-hmm. I on je sve ispunio što god je obećao. I takvog čovjeka nećemo skoro dobiti, ako ga skinu sa vlade. Pa, sudeći po vama i po ovim ljudima i damama koje su se do sad javile, boga mi, ne treba se sikira puno. Ne moramo da se sekiramo, bit će nam bolje, što on ukida, moj otac je penzioner i sve, on je dole u Srbiji, malu penziju ima, ali on uvek kaže, svaka mu čast, on je pravi čovjek. Eto, gde živi vaš otac? Živi okolina Požarevca. Okolina Požarevca, lepo, to da znamo. Hvala vama puno što ste se javili, draga moja gospođo, želim vam da vas to sunce i dalje lepo greje. I želim da nam pošaljete par zraka ovamo kod nas, ovdje Boga mi zavajalo od jutros, ba nije baš prijatno. Hvala vam puno. Evo, vratili smo se brzinom munje u Nemačku i dobili smo još jedan komentar. Kako vi komentarišite ovaj komentar sada? Samo potvrđuje ovo. Ja bih samo teo da kažem da, naravno, izbori neće i ne bi bilo dobro da budu plebiscit. Potrudit će se i opozicija. Ako pogledamo sad taj neki spektar koji izlazi na izbore... Upravo je sad smo došli na Twitter. Vrlo interesantno da je zapravo nastavljeno raspadanje DS-a, sad govorim u stranačkom smislu, a to znači da dalje oni ne uspevaju da objasne građanima da su bili bolji nego što se o njima priča i da su ostavili nekakvo dobro stanje. Mislim da je neki od gledalaca rekao da su ostavili potpuno prazne jasle. I to je tačno. Nažalost, ne prazne, nego sa svačim drugim zakovano. A s druge strane,
jača, to se zove desnica. Nije to uvek desnica, jedan blok jeste u smislu programa tradicionalnih vrednosti porodice, ali raste jedan blok antievropski i proruski. I možemo dodati i proruski, ali ovo prorusko nije njima bitno opredeljenje. To je odgovor, Evropa ne valja, možda možemo drugačije. Dakle, antievropski, što takođe nije loše, i ja vidim da te stranke, DSS, Dveri i tamo koja to bude koalicija, ona će nametnuti, neće moći da se ide na izbore i čak ni na Vučićevoj listi, ja se govori ja sam uz Vučića. Nego ćete morati da ozbiljno objašnjavate i da vam građani poveruju da nisu u pravu ovi drugi. Zašto je dobro, na primer, ne prekinuti pregovore o članstvu Evropske unije? Zašto je dobro što kaže gospođa iz Nemačke? To je realno pitanje. Šta to nama monetarni fond donosi loše? Dobro. Svi misle da donosi loše, ali makroekonomsku stabilnost. Da ja sad ne govorim o argumentima. Znači, neće moći sada, kao 2014. da se postroviš na tribini iza Vučića i da onda ti dobiješ preko njegovog imidža. Ovog puta nije sporno da će on vući kampanju, ali očigledno je da će zbog tih 20-30% koliko će imati taj desni spektar. Pa ako hoćete i ovih, ne znam kako da ih definišemo, levi centar, liberalno-demokratski, pa i oni će imati svojih neki 15-20. Dakle, ne treba žestoko objašnjavanje građanima. Drugo, bit će vrlo čudnih situacija da, na primjer, neke stranke koje prirodno pripadaju, na primjer, spektru levog centra, budu pre s Vučićem nego sa levicom. Ne zaboravimo i SPS, koji mora sada u svojoj koaliciji, a oni su stabilni oko neki 7-10%, da traži nove argumente i da sanja onaj dan da Vučić dođe do 41, a da ne pređe. Što nije, pazite, nije lako. U sve ovo što mi vidimo, osvojiti glasove, to je teška borba. Ljudi znaju da cene svoj glas. Imamo vas sada, malo ste sačekali, oprostite zbog toga, ali nisam teo doktora Janića da prekidam. Izvolite sada. Dobro, dakle, mi zavete... često vidimo Janića non stop na svakoj televiziji, tako da... Da, nije strašno, da. Pa dobro, jedno isto uvijek pričam. Odakle vi zovete? Ja zovem iz Beograda. Istakaš. Ja ovako, da vas pitam, jel moramo pričati u korist Vučića? Samo to pitaj. Ko vas tera, brate, ženo, javite se, nije, dobro, da vas nekako što pitao. Dobro, zato što je analitičar tu, zato što vidim trenutak. Da se radi propaganda u njegovu korist. Ma samo trenutak, nemojte ste zlonamerni. Nemojte ste zlonamerni, jer vas nekako nešto pitao. Nisam ja zlonamerna, dozvolite, vidite kako vam smeta sad. Ma ne smete, vi mi smetate svojim stavom. Jer vas nekako nešto pitao kad ste se uključivali? Jel pričate sad? Jel mogu da kažem nešto? A ko vam brani, draga gospođo, postavljate stvar kao da vam nešto neko brani. Izvolite. Dobro, nemojte vikat, možete i... Pa nemojte vidjeti da ste tako i tako. Nemojte biti nervozni, nešto. Pa ja sam nervozni, eto vidite, ja sam vama. Pa smo mogli pričat normalno. Gospođo, krenuli ste džonom. To se kaže, naravno, krenuli ste džonom. Niko vas nije sprečio... Pa zato što je to toliko natureno da sada moraš samo pričat onako kako... Ma ko vas tera, aman, ženska glava. Ko vas tera da pričate nešto što neće? Ajde, mogu da kažem nešto vezano za rad Aleksandra Vučića, premijera. Izvolite, draga gospođo. Evo vidite, kaže da je sve što je rekao ispunio je. Kada je bilo, rekao je da neće smanjivati penzije i plate, a smanjio. Da. Rekao je da će ukinuti agencije, koliko ima agencija, koja je agencija ukinuta? I to isto treba da bude štednja. Da li je potrebno toliko da se putuje skupštinski delegati i sve, ako je štenja, onda treba svi da štede. Manje putovanja, manje troška i na tom planu. Prema tome, ne moramo mi samo gledati ono što je, mislim, i briselski sporazum. To će Janić reći da je to dobro. A ja vas pitam šta će biti sa tim Srbima i to ćemo tek da se vidimo i već se događa. Bombe padaju kao kruške tamo. Kada je potpisan briselski sporazum, morali su da se povuku svi ti organi iz Srbije. Znači, idu u državu Kosovo i oni moraju da uče i po kosovskim zakonima. Mm-hmm. I zato vam kažem,
Ne može se reći, još samo ovo i završavam. Zašto napredna stranka ne izađe sama na izbore bez Vuka Draškovića, bez Ljajića i bez Vulina? Mm-hmm. Pa onda da kaže kako ima puno. Neka izađu čisto sami, pa će se onda vidjeti koliki je taj njihov rejting, bez tih privesaka. E, toliko i hvala vam puno. Ne, ne, sačekajte, sačekajte malo. Sačekat ću, ajde. Pa evo da vas pitan, evo sad neko bi zabranio da kažete to što mislite. Pa ne, ne, še, pa ne umija da vam kažem, ali malo ste i vi, ja sam reagovali impulsivno i mislim... A šta sam ja, majke vam mile? Šta sam ja? Nema, nema, nema. Šta kažete? A šta sam ja vama rekao da ne smijete nešto da kažete ili šta? Ne, ne, nije, ne, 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 pa nego ono... Ajde lako, evo vam mali prst, je li to, gdje je ovaj nuši tu? Evo vama mali prst, je li važi? Važi, ne, dajte ne, da, ne, ne, ajde, dajte mi mali prst. Srce veliko, ne. Jeste dali mali prst? Jesam, evo. Ja vas volim. Srećno, srećno, nešto. Vi ste divni, nemojte, pazite, ovako pričamo, jer ja sam impulsivan, a boli me kad mi neko kaže naturamo, ništa ne naturamo. Ja sam vas uvijek voleo da pratim. Pa ja vas obožavam, ali nemojte da samo pričate da vas neko ovde spečava da kažete sobstveno mišljenje. Ne, ne, potpuno smo tu. Okay, hvala vam, hvala vam na vaše mišljenje, draga gospođo. Hvala vam. Ja se izvinjam i doktoru Janjiću i vama se izvinjam što malo jako impulsivno, ali nemojte me dirati u to kad mi neko kaže, pa znate sami, pozvali ste, malo ste čekali, ja sam se izvinio zbog toga. Rekli ste, niko vas, ne, niko ne mora da priča u korist vlade, daleko bilo, recite sopstveno mišljenje, to nas zanima. I niko vas neće sprečavati, nikoga. Mislim da smo to sad rešili. Pa, evo, gospodje, i pomirili smo se. Gospodje, upravo potvrdam se ja pre, rekao se ono... U redu su sve opaske, šta fali? Ne, ne, potpuno je u pravu, on se ja iskreno pažno. Nećemo biti blebiscit. I kad sam govorio o onom postrojavanju na Bini, nisam govorio imenima. Ona je rekla imena. A, dakle, merit će se... U redu neka kaže. Ne, ne, pa da, ona je potpuno u pravu. Merit će se šta je radio Ljajić. I šta je kako radio Vulin, pa, i kako je radio Velja Ilić, i kako pa, je radio nego, Vuk Drašković. Pa, merit će se da li oni uopšte imaju birače, kako ih imaju, neki imaju, Vulin ima za respekt birače. Eto, ja moram to sad kažem sa gorčinom, malo to on je levičar, mi smo levičari. Pa ne, ali to je realnost. To je stranka koja raste. Pa si zinjam, samo da pišem ovdje minus ili šta kod? Ja pišem ovdje minus plus, ko je za, ko je za... A, pa dobro. Minus tačko. Tu stavite plus za, kako se kaže... Opoziciju. Plus za fair izbore i, i da kažemo, potrebu da se argumentuje stav. Dakle, ja lično, evo, ja ću samo jedan primjer uzeti, to je zaista tema. Mi moramo konačno javnosti reći istinu o stanju na Kosovu. Došli smo... Znači, evo, prilično kraja. Ne, to nego na curi vreme stravično, a ja sam mislio posebno pričamo o Kosovu i posebno da pričamo o manjinama i tako dalje i tako dalje. Tamo evo, da ste sve aktivni. Ali da kažemo, svim tim temama koje gospođa kaže, apsolutno se mora odgovoriti. Jesu smanjene penzije, nije se previše postiglo time, ali se postigla ukupna, malo s ove strane, malo s ove, postigla se ukupno makroekonomska i finansijska stabilnost. To je u redu. Tačno je da se nisu izvršila sva obećanja, na primjer, u restrukturiranju javnih preduzeća. Tačno je da se nisu smanjili mnogo troškovi javne administracije, ali donet zakon tek. Znači, to mora 2016. I tačno je ovo za agencije. To treba da, tek se... na osnovu ovog zakona da se pročisti. Hoće li se pročistiti? Pa jedan deo može, jedan ne mora. To nije gospođa jedina koja to reči. Da, jedan deo mora, jedan deo ne može, jer neke agencije su nastale kao način funkcionisanja u svetu i one zamenjuju ministarstva. Ali toliki broj. A sad veliki broj zaposlenih, veliki broj. Pazite, ja sad ovako, mi kad smo gledali, na primjer, stanje u sektoru ljudska, manjinska prava, razna koordinativna tela, mi smo došli do zaključka da premijeru treba predložiti i predložili smo mu jedno ministarstvo koje bi ukinulo, verujte, jedno 150 sada postojećih radnih mjesta. A na jednom koncentrisanom mjestu se rade i ljudska prava i razne komiteti, kancelarije za saradnje, plus ova koordinaciona tela za jug, manjinska prava. Dakle, postoji, mogu, evo, uzmite i to ono što je mislim da oni rekao. Ako je to deo agende, onda u redu. Ako nije, gledati na drugu stranu. Između ostalog, ovo mora bude jedna ozbiljna rekonstrukcija vlade. Ne možete vi da imate, na primjer, na tri mjesta ekonomiju. Kod Vujovića, Ljajića i kod Sertića.
U svetu je jedno ministarstvo ekonomije. Jedno ministarstvo ekonomije, jedan ministar, naravno, može biti više državnih sekretara i onda se smanjuje i od svako ministarstvo ima svoje agencije. Dakle, stvari su međusobno povezane, ali ključ je da se to veže i zato je taj osjećaj da je Vučić u pravu, a kod nekih i znanje da je on u pravu, to se mora i prvi put on to vezuje s konceptom reforme. Sa nekom strategijom šta će se raditi do 2020. Onda je moguće napraviti odgovarajuća ministarstva, odgovarajuća javna preduzeća i naravno biti efikasniji nego što je ova vlada bila do sada. Vučić je puno radio, ali vi ste imali ministarstva koje niste prepoznavali u životu. Sjetite se ko je video Velju Ilića kad su počele poplave. Niko živi. To čovjeka nije video, a on je ministar za to. Da ne kažem tako da je, postoje si... ministar, evo, pričali smo o zdravstvu, a nije započeta obećana reforma u programu SNS-a, u njihovoj beloj knjizi, reforma sistema zdravstva. Nije ni započeta. Stalno se odlaže. Stalno se odlaže jer postoje blokade. I o tome, nećemo reći mangupi, suviše liči na Lenjina, ja jesam levičar, pa mi srce negdje drugo proradi, ali hoću da kažem da zaista ne može da se odlaže reforma zdravstva. Em građani stradaju, em incidenti neadekvatno tretiranje jednih i drugih i duševnih bolesnika i ostalih, em ogroman novac. Pa to je nam nastala farmakomafija o kojoj vi ne možete ni da sanjate o dimenzijama tog novca, jer je ovdje neko uveo najgore moguće pravilo. Da na tenderu i nabavci treba uzeti ono što je najjeftinije, a ne ono što je najbolje. I drugo, jer je onemogućio direktnu nagodbu. Pazite, u Njemačkoj, iz koje se javljaju često vaši gledaoci, bolnica može direktno od proizvođača da naruči. I tako se postiče domaća proizvodnja. Smanjuju troškovi. Postoji sistem provere. Sve je danas dostupno na internetu. Zna se fabrička cena, onda nema posrednika. Ide direktno u bolnicu, plati se samo onaj deo PDV-a. Bez marži, provizije i ostalih. Lek je jeftinije. Ajte vi sad, dobar dan. Halo. Halo. Izvolite. Dobar dan, pozdrav veliki vama i vašem gostu. Hvala. Sad, koliko sam čekala, sve ono što sam htjela da kažem, u stvari rekao je gospodin Janjić. Ajte vi sad samo vas sobstveno mišljenje. Dakle, zovete? Iz Beograda. Iz Beograda isto, izvolite. Imala bih samo da predložim da se malo stanovništva vraća, da se omogući na selo povratak, da se poboljšaju uslovi za rađanje više dece. Bravo. I da se... Ovim ima penzionera sa 10.000 penzije. Kad bi moglo, kad budemo u mogućnosti da Vučić bar da bude 200 evra ta najniža penzija, a ovo gore kako ide, kako ko je radio, po koliko je uplaćivano i šta ja znam, niko nema ništa protiv da oni imaju penzije i do 100.000. Ali ove minimalne da ne budu baš 10-13.000. Jer to je veliki raspon. Eto, hvala vam. Je li to ili imate još nešto to da kažete? To je to. Imala bi puno, ali ne. Mislim, njemu velika podrška. I nek pročisti sve ove, što je sad rekao gospodin Janić, sve ove male stranke, ne treba mu to da ih uči. E, bravo, vi ste rekli sopstveno mišljenje. Ne bravo zato što ste rekli šta ste rekli, nego zato što ste izneli ono što vi mislite i to je jako lepo. Da. Hvala vam puno. Hvala vam, prijatno. Došli smo do nečega što je sad meni strašno važno, kao običnom građaninu koji gleda šta, isto kao i naši gledaoci. Nekoliko ključnih projekata bi trebalo da se dogode i to je sad to možda to neki efekti koji mogu da se očekuju iz dosadašnjeg rada i angažovanja pre svega premijera Vučića. Dakle, ajmo da krenemo ovoj Železara, Kinezi, tako? Koridori punom parom rade, grade, autoput kao zmija se već proteže dobrim delom ove naše Srbije. Dole žuri ka Grčkoj, ka Makedoniji, odnosno ka Bugarskoj, u oba pravca. Ja ne znam koliko to naši gledalci znaju. Očekujemo da dođe gospodin Dmitar Đurović uskoro ovde da nam pokaže i da nam prikaže sve šta je, kako je. I tu su neke obećanja. Tamo do marta 2017. godine ćemo postati
na, kada iz satelita gledate Srbiju poput Nemačke, Italije, Austrije, Slovenije, pa i Hrvatske. Gospodine Janiću, još ima tih takvih stvari koje treba da se dogode, vezani za Fiat, recimo izvoz ne u Rusiju, nego uz pomoć posredstva Rusije i tako dalje. Dakle, nekoliko ključnih tih stvari koje treba da pokrenu konačno, da daju taj, se pokrene zaista taj točak u jednom žestokom temu razvoja. Dakle, ima ovo što je vlada Vučićeva započela, druge su počinjale, ali ona je to zaista stavila na zdrave noge. Pa Beograd na vode. Tako da to je jedan deo, jedan paket koji zaista će doneti vidljive rezultate. A ono konačno, znači, konačno, da. I popravljanje standarda. Drugo, ima neke stvari koje nije započela vlada, a koje moraju da se započne, evo, agrarna reforma. Upravo žena kaže. Što je rekla gospođa, na primjer, strategija upravljanja migracija, zato smo mi predlagali ljudska prava manjine i integracije. Tu bi se radio o problem demografskog razvoja, planiranje razvoja, kretanje radne snage i stvaranje uslova da ljudi odu privremeno na rad pa da se vrate, naprijed visoko kvalifikovani. I naravno ono što je jako važno, neke mere korektivne socijalne politike. E tu je sad onaj mali problem. Ja kad sam rekao da ne trebaju stranke koje ništa ne donose, ali vi ne možete iz jedne, Srpska napredna stranka je takozvana narodnjačka stranka, ona ima svoj program. I njoj nije prirodno da vuče mere, na primjer, socijaldemokratske. Kakav je, na primjer, ja ću obrazložiti jednu, ali je prirodno, i to je jedan trend koji se dešava u zapadnoj Evropi, tu radila i Merkelova, da se ide sa onima koji donose taj element programa. Nekad vi uzmete partnera zato što ima program i ima ljude, na primjer. A ako još ima i birače, onda je on dobro došao. Da, zato postoje koalicije. Bilo bi vrlo opasno kad bi se SNS zatvorio samo u članstvo SNS-a. Ja sam rekao da je 500.000 više ljudi podržava Vučića nego SNS-a. Znači, ljudi već vide da je on iskoračio. Dakle, on mora to da popuni. Ja ne sumnjam, neću mu davati savjet kako on to da popuni. Ali evo, reći vam ovo što je gospođa rekla. Zaista, evo, to imamo u našem programu. Mi smo to merili. Može da se iđe na izbor i da se kaže, gospodo, ovo je prosečna potrošačka korpa. Za sada smo je od, mislim da je 14.000 dinara, koristili za meru. Od sada ona se garantuje svakom građaninu. To je minimum. Verujte da je moguće. Evo, samo na sadašnjem stepenu razvoja, uz likvidiranje nekih javnih preduzeća i ispravke u sistemu tendera i nabavke, mi možemo povećati budžet za duplo. Ogroman novac se odliva, krade i to traje od 89. 90. Od 2000. je postiglo neverovatne razmene. U ove zadnje dve godine se uspostavila disciplina. To je prvi korak. Poreske službe su efikasnije, sistemi praćenja, ali sada treba voditi politiku. Poresku politiku drugačiju. Znači da prioritet bude onaj koji ima mnogo da plati. I ima odakle da plati, a ne da vi, zato što je državno preduzeće, ne naplatite ni struju ni porez. E onda ste ubili budžet. Bez budžeta, a to je tipično socijaldemokratski, bez velikog budžeta nema garantovanih penzija, nema garantovane stabilnosti u primanjima, a onda ta primanja dižu potrošnju. E, tu sad stupa Vučić kao narodnjak. Njemu treba povećanje potrošnje, a znači i njemu treba i njegovoj politici da građani imaju što više u novčaniku. Tačno tako. A šta vi kažete? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, odakle zovete? Radulović Bogdan, zovem s Novog Beograda. Bogdane, izvolite. Pozdrav vama, Nešo, i vašem gostu, i vrlo mi se vaša emisija sviđa, što ne dozvoljavate da niko vređa, to mi se sviđa. Pa nema potrebe. Svaka čast. Ja da vam kažem, dajem podršku Vučiću. Nisam član njegove stranke. Moja je stranka sa njim u koaliciji. Da vam nešto kažem, iako mi je skinuo penziju, on je to uradio za dobrobit naše zemlje, naše dece, naših unuka. Zemlja je u velikoj krizi. Samo jedan, ako možete, jedan moj predlog. Izvolite, mnogo bi mu bilo lakše da nije u koaliciji sa strankama. On je mogao da formira sama vladu i parlament. Zato što je gospodin Janić rekao reforme oko zdravstva, pa to koči. Svaka stranka vuče pomalo na svojoj strani. Mnogo bi mu lakše bilo da je sam,
A imao je da formira vladu, on imao, tako imao negdje preko 160 nešto članova svoje, znači mogu da formira sam vladu. Prvo da vam kažem, grad na Beograd na vodi, samo što je očistio onaj kij, pa da se vidi, da moramo da vidimo lepo Savo, ono je lepo. I još nešto da vam kažem, za penzionere, treba bi da kad ponovo dobije na izbor, a nadam se da će dobiti na izbor, jer je on zaslužio, ne je njegova stranka, nego govorim samo kao Vučiću, ima i on u svojoj stranci dosta. Da, dobro, vi ste to razdvojili. Da. Shvatili smo. Razdvojili ste. Penzioneri ne bi trebali da rade koji su u penziju. Neka rade naša deca, a ne naša deca da spavaju, a mi da radimo. E, daj Bože da bude tako. Da. E, daj ne Bože može i plati penzije. Hvala puno što ste se javili. Bože, hvala puno nešto. Hvala puno, dragi Bogdane. Bogdan, to znači da ste baš ovako dobili lepo ime po rođenju. Svaka čast i vašim roditeljima. Šta da kažem, sada, eto, svako ima slobodu, neko će reći da, sad ovako ili onako, evo, ruka na plotnu, ovoga mi krsta, ako se to tako može reći, ne znam da li me, baš se vidi, baš mi drago. Dakle, ni jedan jedini razgovor ovde nikada nije bio dogovoren, da ne kažem namešten. Dakle, potpuno je otvorena televizija, naša televizija, ovo direktno preuzima BN televizija, njima hvala. Potpuno smo otvoreni, ako to tako može se kaže, demokratski, u tom smislu, u pravom demokratskom smislu. Još jednom to podvlačim, evo gospodin Janjić je ovde čest gost, meni je zato posebno drago i hvala vam zbog toga što ste tu i što ste i vi svedok da kako se ovde stvari događaju. Kažem, sve je dozvoljeno, sopstveno mišljenje je dozvoljeno samo pod uslovom da nikoga nećemo da vređemo. Možete li da kažete ovaj zna da radi, ovaj ne zna da radi, ili zameram to, ili ovo je dobro, ovo nije, ali samo na tom nivou. Hvala vam zbog toga što nas i deca gledaju, verujte mi, uz bake, deke ili roditelje sede tamo i čuju oni šta se događa ako oni gledaju ovaj program. Prema tome, hvala vam na razumenje na tome. Gospodine Janjiću, imamo još milion tema, a samo dva minuta i sada ja da vas pitam, ajde sad ovo kratko samo, dok li se stiglo sa izradom platforme za strategiju integracije nacionalnih manjina u Republici Srbiji? Gotova je, 22. je ta takozvana završna rasprava i posle toga ona se predaje vladi Srbije i naravno visokom komesaru za nacionalne manjine sa idejom da se u Srbiji izvrši jedna revizija zakonodavstva, da se pojača saradnja među nacionalnim manjinama, ali i da se nacionalne manjine integrišu u Srbiju. Brzo, Makedoniju, kako se tamo raspleta očekuje? Pa, bit će izbori, dogovori, njima će izbori rešiti jedan deo problema, a to je ko je krao, ko nije krao. Međutim, neće im rešiti suštinski problem, a to je neintegrisanost Albanaca. Specijalni sud na Kosovu za zločine počinjene nad Srbima? Definitivno potpisan i ugovor. I nemiri u Kosovu? Potpisan ugovor između Holandije i Kosova pod pritiskom Evropske unije. Sud će početi da radi. Deo motivacije za nemire je da se izbegne odgovornost, ali suštinski glavni motiv je dole vlada. I albanske opozicijne stranke na jedan zaista čudan način suzavcem i ostalom vraćaju nekadašnji suzavac toj vladi. Ono što je tu jako važno, to su Srbi. Jako je dobro da tamo postoji jedan proces sazrevanja političke scene i da se oni vrlo odgovorno spremaju, da međusobno komuniciraju i da će oni biti spremni i tamo će biti izbora, da li u maju, da li će se odložiti malo, ali dakle ovo sve vrenje i tamo vodi ka izborima. Želim puno sreće na izborima, ovim ovde. I tamo na Kosovu. Gospodin Dušan Janjić, predsjednik Aktivne Srbije, dakle bio sa nama danas i naravno čovjek koji nam često pomaže da shvatimo neke stvari, ali naravno opet i sopstvenog ugla. Idu vesti, pa nam onda dolazi priča o tenisu, gospodin Čeda Šoškić, pričat ćemo o tenisu, možda će gospodin Janjić ostane da sluša, da prisluškuje, pošto se bavi tenisom, ali rekreativno. Vesti.